Ovo je velika stvar za meštane opštine Kikinda, za meštane Nakova. Ovo je velika stvar u ekonomskom smislu za nas. Mislim da će i veliki broj kompanija odmah ili veoma brzo preseliti se na teritoriju opštine Kikinda. Olakšat će se promet sa Rumunijom, sa zemljom Evropske unije. Skratit će se put i do Arade i do Temišvara. Ali i Rumuni će mnogo lakše dolaziti u našu zemlju i neke proizvode koji su jeftiniji kupovati, time povećavati trgovinsku razmenu koja između opštine Kikinda i Rumunije na našoj strani, to je jedini deo gde imamo suficit. Dakle, tako da verujem da od ovoga Srbija i građani Kikinske opštine mogu da imaju veliku korist, ali ne samo Kikinske opštine, već i u druga dva prelaza. Dakle, video sam da i Karas je veoma srećan i zadovoljan, dakle, zbog sečnje, pa mislim da i ovo velika stvar je da znate ovaj prelaz, kako je išla bilo koja izborna kampanja, svi su obećavali da će ovaj međudržavni prelaz da bude otvoren, nikada nije bio otvoren, čak je 2004. i kao malogranični prelaz otvoren. Ja sam ponosan što smo za 9-10 meseci uspeli da završimo ceo posao i da na radost građana Kikinde, na radost meštana Nakova, samo otvaranje mosta Borča-Zemun mislim da je od velikog značaja, posebno zbog nemanja potrebe da više ulazite u centar grada i to je jedan od zaista važnih mostova. Ako bismo radili Beograd-Zrenjanin, onda bismo produžili do Temišvara, tako da o tome ćemo razgovarati i sa našim kineskim prijateljima u decembru mesecu i sa nekim drugim našim prijateljima, jer za nas je problem model finansiranja. Dakle, mi imamo dobre i povoljne kreditne linije, ali ne možemo to da radimo zbog ili ne možemo u celini to da radimo pre svega zbog podizanja fiskalnog deficita i javnog duga. Tako da je to razlog. Ali rešit ćemo to pitanje. Da li ćemo ići na takozvane brze putevi ili šnel štrase, kako to kažu, ili na autoput, o tome će slučiti. Meni je sa vama bilo divno i hvala vam, što ste me dočekali i želim da vam se zahvalim na tome što... Ja sam juče bio, hoću vama, poštovani Nakovčani, da kažem, juče sam bio u Obrenovcu sa premijerom Francuske Valsom. I vi ste prethodnih 6 meseci gledali o tome samo kako narod nešto loše govori o tome šta smo mi uradili u Obrenovcu i tako dalje. A juče ste posle 6 meseci našeg teškog rada, 42 miliona evra smo uložili u obnovu Obrenovca, 42 miliona evra. Još samo 2 škole i 1 vrtić, čiju obnovu završavamo do 15. decembra, više nema šta da se obnovi, sve ćemo da završimo i da uradimo. Da nam krene još i ugalj Zapadne Tamnave, da zaposlimo ljude u ovoj fabrici, 1400 ljudi, a videli ste kako su ljudi na kraju pokazali svoje zadovoljstvo i svoje poštovanje prema onome što je Srbija uradila. Ja nikada nisam bio u Obrenovcu na većem skupu, a u 1 sat popodne, dakle, u 1 sat popodne, nikada veći broj ljudi u Obrenovcu nisam video, zato što ljudi poštuju ono što država radi. Zato što ja, kao što vidite, sam smem da dođem među vas, zato što mi je čista savest, zato što znam šta je to što radimo, zato što sam u stanju sve to da obrazložim i objasnim, a oni koji nisu u stanju da idu u svoj narod i koji nisu u stanju sa narodom da razgovaraju, oni ovim poslom ne treba ni da se bave. Ali vama mnogo hvala na divnoj dobrodošlici. Hvala i vama, srećan rad, sve najbolje vam želim. Posao da vodim zemlju i vodit ću je dokle god imam podršku naroda za to. Da obradujem sve vas, posebno one koji su do juče govorili, ne želim ništa tim povodom da kažem, samo hoću jednu stvar da znate. Nikada sebi neću da dozvolim, zbog toga što mislim da radim najbolje za svoju zemlju, što se borim i što radim vredno svakoga dana i što radim pošteno i svakoga smijem u lice da pogledam, svakoga. Dakle, pošto je to tako, ja želim da vam kažem da mi ne pada na pamet ni jednog trenutka da držim nekakvu vlast mimo narodne volje. Ja da budem Bojan Pajtić i da sa 6% držim vlast, ili da je držim sa 16%, pa ne pada mi na pamet. Onog trenutka kada narod bude mislio da mu je bolje sa Šešeljem, Pajtićem, sa bilo kim, tog trenutka ću da se sklonim. Zato što sam ja ovde narodnom voljom i zato što mislim da radim dobro za narod. Čak i ako u budućnosti bude mislio da radim dobro za narod, a narod ne bude mislio,
ja ću da se sklonim. I uopšte nemojte da brinete, i uopšte nemojte da brinete zbog toga, dakle, da se svi slobodno obraduju, ja da držim vlast po svaku cenu zbog vlasti, na pamet mi ne pada. Ja sam uveren za nekoliko godina i kada odem sa vlasti, kada izgubimo neke izbore za godinu, dve, tri, nije važno, potpuno sam siguran, dragi prijatelji, da će u istoriji jasno i nedvosmisleno, možda ću da preteram ako to kažem, kao što danas se u Nemačkoj sudi o radu Gerharda Šredera, suditi onome što sam ja uradio za Srbiju. A Srbija će za dve i tri godine biti mnogo bolje mjesto za život, mnogo sigurnije mjesto za život. Srbija će biti mnogo uvaženija zemlja, a nikada nije bila uvaženija nego što je danas. I kao što vidite, potpuno sam miran, nasmejan i apsolutno rasterećen. Znači, ja sam vama sve veoma precizno odgovorio, a nemojte da govorite ono što ja nisam izgovarao. Juče sam imao trojicu premijera u Beogradu. Verujte mi da nisam stigao da se bavim još time. Bavit ću se time danas i sutra. To radi Vojna bezbednostna agencija. Meni je drago da sam čuo stav Svetka Kovača, koji je jedan od najstručnijih ljudi, tako da hvala mu na tome, a nadležni organi neka rade svoj posao. Nije moje da plačem i da kukam, njihovo je da rade svoj posao i to će da pokažu.